Svaki grad čuva uspomenu na neki od datuma iz svoje istorije. Kada je Vranje u pitanju, ali i cela Južna Srbija, jedan od tih datuma je i 4. oktobar, dan kada je naš grad oslobođen u Prvom svetskom ratu. Na svečanoj sednici Skupštine grada predsednik Dejan Tričković ukazao je na to da bez poštovanja prošlosti nema ni budućnosti. Bićemo istrajni u svojim namerama, odlučni u rešavanju problema, dosledni u svojim opredeljenjima, jer nas na to obavezuju naša sadašnjost, budućnost, ali u mnogome i naša prošlost, sloboda koju su utkane mnoge žrtve, koja nas obavezuju da ovaj naš grad i ovaj naš kraj svakoga dana činimo lepšim i bogatijim. 4. oktobra Skupština grada dodeljuje zaslužnim kolektivima i pojedincima javna priznanja. Odluku o ovogodišnjim laureatima saopštio je Siniša Mitić, predsednik Komisije za izbor i zamenik predsednika Skupštine grada. Javno priznanje 4. oktobar u vidu diplome dodeljuje se 4. brigadi kopnene vojske za vrhunska dostignuća u oblasti odbrane, zaštiti, bezbednosti, pružanje pomoći stanovništvu u vanrednim situacijama i pomoći na sanaciji zgrade pozorišta Bora Stanković u Vranju. Javno priznanje 4. oktobar u vidu diplome dodeljuje se veterinarskoj stanici Vranje, d.o.o. Vranje, za izuzetno dostignuća u oblasti preventivne i zdravstvene zaštite životinja na teritoriji grada Vranja i Pčinskog upravnog okruga. Mi nastavljamo tradicije prvog pešadijskog puka knjaza Miloša Velikoga. Upravo pripadnici tog puka bili su i hrabri i solidarni i dobri ljudi. Mi nastojimo da budemo makar deo onoga što su oni bili. Ove godine slavimo 60 godine postojanja veterinarske stanice Vranje. Ova je nagrada, znači, zaslužena. Ja čestitam u moje ime, znači, radnicima veterinarske stanice. Na predlog gradonačelnika Zorana Antića novčano su nagrađeni pripadnici odeljenja za vanredne situacije Dejan Stanojević, Perica Ilić i Goran Pešić. Podsetimo, oni su ukazom predsednika Republike odlikovani zlatnim i srebrnim medaljama za izuzetne rezultate u zaštiti i spasavanju ugroženih građana za vreme vanredne situacije. Drago nam je što je ovaj rukovodstvo grada Vranja prepoznalo u nama neki pozitivan rad, da smo dali neki doprinos u zaštiti građana Vranja, tako da, iako smo mi profesionalci, to je naš svakodnevni posao. Obeležavanje Dana grada biće završeno svečanom akademijom, večeras u 19 sati u Domu vojske, na kojoj će osim gradonačelnika govoriti i profesor dr. Stanislav Sretenović iz Instituta za savremenu istoriju u Beogradu.